za razliku od pojedinih gradova u Srbiji, gospodine Nikoliću, koji često imaju ozbiljne probleme, naročito u zimskim mesecima, eventualno kada je loša hidrologija, na sreću, naš grad godinama unazad te probleme nema. Pitam vas sada, kada su ponovo velike vrućine, kada je temperatura preko 35 stepeni, kakvo je vodosnabdevanje grada Pirota? Što se tiče grada, ali i svih ostalih sela koje su u sistemu ili nisu u sistemu vodovoda, vodosnabdevanje je apsolutno uredno. Znači, nema nikakvih problema. To na kraju krajeva i nije neka posebna novost ovde za naš grad. Navikli smo na određene standarde, tako da nema problema, ne očekujemo da će ih biti. Naravno, nije to došlo samo od sebe, godinama radimo zamenu mreže, rekonstrukcija se stalno radi, 3 km godišnje menjamo, pokušavamo da smanjimo gubitke i to daje rezultate, naravno, a kao posledica ona pozitivna, naravno, je uredno vodosnabdevanje svih naših građana, ali kažem, ne samo grada Pirota, nego i svih okolnih sela. Kako je u visinskim zonama? Mi smo još pre par godina uradili jedan rezervoar vode za upravo za potrebe te druge visinske zone, tako da i tamo nema problema. Ono što se povremeno tokom leta dešavali, to su baš ono krajnje tačke te visinske, je kada u određeno vreme, znači negde predveče, svi krenu da zalivaju svoje bašte pa dođe do pada pritiska, ali to nije nestašica vode, nego eventualno bude sat ili dva slabiji pritisak. To ne spada, čini mi se, u neke prevelike probleme, jednostavno to je nenamensko trošenje vode, ali vode, što je najbitnije, ima dovoljno, tako da su, eto to, da kažem, prolazni problemi koji se javljaju tokom leta. Da li je eventualno smanjen broj havarija na vodovodnoj mreži? Takvu jednu analizu možemo da napravimo samo u jednom dužem vremenskom periodu. Ja se sećam pre možda 7, 8 ili 10 godina, 5, 6, 7 kvarova dnevno je bilo. To se sad svelo na 2 do 3 i ono što je interesantno, od tih kvarova intervencije su najčešće u selima. Znači, kao što znate, mi smo dosta sela, možda 5, 6, 7 u zadnje vreme preuzeli. Tamo dugo godina nije ulagalo u vodovodnu mrežu i naravno da su tamo kvarovi mnogo češće. I mi naravno radimo i u selima, znači pored onoga što se sada dešava, radi se u ulici Tanaska Rajića i Kragujevački oktobar, znači to su dve ulice, jedna je možda neki 500-600 metara, druga je 360 metara, znači pored toga radi se i u selima, znači čim ove ulice završimo, planiramo da nekih 600 metara vodovodne mreže nove uradimo u selu Petrovac, gde 20 kuća isto ima slab pritisak. Planiramo da uradimo hidroforsko postrojenje u velikom selu, gde opet 20-30 kuća tokom leta ima slab pritisak. Znači, kao što vidite, svake godine, pored zamene, evo, uradit ćemo i nešto novo, to je, evo, u velikom selu hidroforsko postrojenje, u Petrovcu je to nekih 600 metara nove mreže i pokušavamo da svake godine bude broj intervencija manje. Znači, na vaše pitanje, da li je broj intervencija isti veći, pa naravno da se smanjio, investicije čine da imamo pouzdanije i bolje vodosnabdevanje. Ovih dana imali smo jednu krupniju havariju, kada kažem krupniju, pre svega zbog promera cevi, veliki promer cevi FI 350, ako se ne varam, ali vaši radnici to brzo sanirali. I ono što je opet jako važno, i želim da vas pitam, ono što ste vi obećali, a to je da će i sve to biti dovedeno u prvobitno stanje posle iskopa, radova koji su zahtevali prekop terena i rušenje asfalta, sada vidimo na tom mestu je asfalt. Da, krajem nedelje smo imali veliku havariju, na velikom profilu cevi 350 došlo je do pucanja cevi, verovatno zbog preopterećenosti, pre svega saobraćaja i kamioni koji tu prolaze, jer kažem, ne radi se o azbestu, ne radi se o plastici, pukle, livena ili gvozden ili metalna cev, kako god hoćete, što se retko dešava, znači vratno je bio pritisak spolja veoma veliki. Havarije se dešavaju i u Austriji i u Nemačkoj, ono što se razlikujemo mi od njih, to je samo sporost u reakciji i u saniranju svega toga. U ovom slučaju smo posle 2 ili 3 dana imali opet presvećeno sve asfaltom, znači mi, javno preduzeće Voda u Dragovo, brzo otklonio kvar, direkcija asfaltirala i čini mi se da smo, eto, naravno se postavili jedan standard kako treba da se radi. Znači, kvarova je bilo, bit će ih, ali moramo brzo da reagujemo i da naši sugrađani ne maltene i ne vide da je to bilo, znači, bukvalno tokom noći bi trebalo da se sve to osvrši. Jednostavno, primere dobre prakse treba primenjivati. Upravo tako, pokušavamo da postavljamo neke nove standarde, sve u brzini otklanjanja kvarova, u asfaltiranju. Evo kažem, ovo je dobar primer, meni je drago da smo uspeli posle samo par dana da sve to dovedemo u pređašnje stanje. Naravno se da nećemo imati takve kvarove, ali ukoliko ih bude, moramo da budemo spremni samo da brzo reagujemo. Na kraju našeg razgovora hteo bih da vas pitam i to, mada mi često govorimo o vašim radovima u gradu, selima, naravno vodovodnoj mreži, kanalizaciji,
ali ne tako često o poslovima koje ovde u krugu fabrike, odnosno preduzeća, radite. Vidim da se jako vodi računa o samom krugu, zelenilu, ali i funkcionalnosti zgrada i samog prostora koje ovde sada postoje. Dakle, o kakvim radovima je sada trenutno reč? Vidim, mehanizacija je ovde angažovana. Gledajte, izgled firme i okoline je veoma često i ogledalo same firme i odnosa prema poslu. Pokušali smo da ovde ulepšamo naš krug, znači dosta zelenila, dosta trave, nadam se jedan lep park. Ono što ćemo još raditi ovde, planiramo da uradimo jedno 4-5 garaža novih, montažnih. Očekujemo, znači mi smo već dobili preko KFE i uz donaciju 30% rovokopač novi, očekujemo tokom jula meseca cisternu novu i do kraja godine još dva nova kamiona. Želimo naravno tu mehanizaciju zaštitimo i najbolje da to bude smešano u nekim garažama. Upravo zato da su, eto, i to su neki manji radovi u krugu naše firme, ide do kraja godine asfaltiranje dvorišta, tako da se nadam da ćemo pored nove mehanizacije obezbediti uslove da to eksploatišemo i da to bude zaštićeno.